Ćao, ljudi! Dobroveče! Ćao, Una! Zvezdo! Pa ne me tako, zvezdo! Izvini. Prljavim rukama! Stvarno je nevjerovatna popularnost koju nam ova emisija donosi. Znači, ubiram plodove naše slave u svom životu svakodnevno. Jutro se ja na pijaci, kupujem pistaće. Ono pistaće, moje, najskupno. Glamurozno. I baba me gleda, vidim zname, razumeš? I ubacuje još jednu onu kašiku gratis. Plastičnu. Gratis i namiguje mi, znaš. Sve razumem, moj glamurozni sapatniče. Ja na pumpi isto tako sipam pun, naravno, neko ti, ono, za 1000 dinđi. I slušaj, pazi, ja uđem unutra da platim, naravno, i kad sam izlazila napolje, onaj dečko u kombinezonu mi ladno briše staklo. Znači, stoji i briše. Ja ono kao ono Jenny from the block, bukvalno ono J-Lo fazom. Jenny, to nije zbog slave, to se plaća, treba da bakšiš neki dečku. Nisam to znala. Okej. Đorđe, poenta ove emisije je zapravo da nam je život promenila, a i vama će, dragi gledalci, promeniti makar ovo veče. Tako da spremite se za ovu raskošnu treću smenu. Nakon premijere predstave Između dva meseca, o benču, asa i bobicama i humanitarnom radu pričamo sa glumcem Acom Radojičićem. Gde se nalazi kvalitetna muzika? Otkriva nam DJ zvezda Tijana Todorović. Kako nam pole dance može pomoći u buđenju senzualnosti? Predstavljamo Pole Dance Fitness Beograd. Sveže s mreže. Nova era Photoshopa. Veštačka inteligencija menja sve. U svetu elitne špijunaže, intriga i pravih tajnih agenata u kome se malo šta zna sa sigurnošću, jedno ime se ipak redovno pominje. James Bond. Jao, ne čuje baba sine. Jao, ne bre, ljudi, odmah da vam objasnim šta on sad radi. Uskoro nam u goste dolazi jedan glumac i sigurna sam da je Đoletova priča o Bondu zapravo njegovo guranje da ga naš glumac, prijatelj, ubaci u neki film. Je li tako, Đole? Mislim, ja sam stvoren za tu ulogu, ako ćemo realno. James Bond ne može da bude bilo ko, a taj neko mora da ima to nešto. Da bude glumac kome verujemo dok je u liku, ali kome sva ta pića, satovi, brza kola i odela stoje prirodno. Kapiraš? Ja. Reči Đole, izvadi i obuče odelo sa male mature i da ne ulazim u to koliko ti košta taj sat, lep je, ali znam da ti auto stvarno nije brz mnogo i da ne piješ onako nonšalantno i mistično martini sa maslinicom, nego eksiraš točeno pivo, pa još iz bombe. Šta ti uopšte znaš o Bondu? Znam sve o Bondu. Lik izmišljen po Dušku Popovu. Tip je, da kažem, naše gore list, rođen u Titelu, koji je bio koleginice engleski špijun. Kasnije, kada je stvaran taj lik Bonda, ovi Englezi nisu mogli da prihvate da im Srbin bude ponos i dika špijunaže, pa su ga prekrstili i promenili mu narodnost. Kapiraš? To skoro pa nisam znala i ne znam stvarno da li je istina to što pričaš. A što uopšte pominjemo Bonda? Je li se snimano nastavak novi ili čemu se radi? Ne, ne snima se, ali ako se bude snimao, on i ja smo prvi kandidati. Čekaj, bit će Bond film nastavak sa dva Bonda? To mi baš zvuči zanimljivo, moram da ti priznam. I ne, isto. Vrati se ti minuti na dole, nije još. Dragi gledalci, uskoro ćete videti sa kim se Đole poredi na castingu za Bonda, pa vi sami odlučite kome biste dali License to Kill. On je jedan snalažljiv momak sa 18 godina, kvalitetan. Sa 18 godina upisao je dva faksa, prava i dramske umetnosti, ali se ipak odlučio za glumu. Iako su postojali momenti kada je sumnjao u svoj izbor i želao da odustane, gluma ga je uvek vraćala sebi. Vrlo brzo je on postao jedan od najtraženijih domaćih glumaca, a u orbitu uzdanica novog srpskog glumišta lansirala ga je uloga balerine u filmu Montevideo, Bog te video, i to na samom početku karijere.
O svemu tome plus o Asai Bobicama i njegovoj najnovijoj predstavi pričamo sa Aleksandrom Radojičićem. Jeee! Daj nam jedno jeee! Gde si, Breaco? Mahni svima, da. Zbog vas sam tu. Kako je, bre, Asai Bobici? Ja to nisam znala. To je nešto... Pa, dečko je ozbiljan preduzetnik, pored svega ovoga što smo sad nabrojali. Ja moram da pohvalim ono čime se ti baviš sporedno. I stvarno sam probao taj... To je neverovatna poslastica jedna koja je i zdrava. Jest. A i Đole voli da mulja, znaš, ako imaš da. Neki biznis, to se zdravlja. Da, nešto na isteku roka, daj meni, ja mogu da ti da. Ono, sve ćemo. Šta mi si, da, hoćemo o tome prvo. Možemo. Pa da, ti znaš, ti si tu bio i kad smo počeli i počinjali. U suštini, to je tako nekako slučajno došlo do mene i naravno da sam razmišljao šta bih mogao još da radim mimo glume, jer sam shvatio da ne, sad ona tužna priča, nema para u glumi, nego prosto ne želim da čekam da se nešto desi. Pa nema me na onoj listi. Ne znam da li ste videli. Ja sam vjerojatno tek treći krug, tako da, šta da kažem. Zovi onog nadu, onog plavog. Da, njemu neko vozi nešto. Tako da, eto, spojio sam lepo i korisno i s obzirom na to da sam godinama i trenirao i tražio neke zdrave dijete, a da opet budu ukusne, jer nemam, stvarno, volim da jedem. Tako smo se upoznali. Tako je. Da ne pričamo sad, ali imamo jednu superbovi. Pa reći ćemo ti posle emisije. Imamo jednu strast zajedničku. Dobro. I tako su krenule i Asai Bobice. Tako je. Nešto što je već 20 godina u svetu hit, apsolutni, pošto spada u super hranu i to su bobice koje rastu u Amazonu, prirodno. Onda ih domoroci beru. Znači, ne gaji se tu negde po... Nema kod nas one naše alternativne. Nema kod nas još uvek. Nadam se da neće ni biti, mislim, jer ipak treba da bude kvalitetno. I to zaista mora da ima takve uslove. I prosto, eto, taj sorbe od Asai Bobica uvozim i zaista kogod je probao, s obzirom da je ukus između borovnice i čokolade, a prirodan je, 100% je prirodan. I sad ono što je u stvari meni najviše privuklo, to su te neke benefiti po zdravlje čoveka koje imaju i to je neverovatno, samo što ne piše bukvalno da leči sidu i tako dalje. Nismo još primili platu, ne moraš da se još nije krenuo. Ne, nego da sam znam da ćemo pričati, donao bih vam ovde da sad... Pa znaći imate mi opet. Čega, bila je neka rakija, ti si nam slao neke super rakije, je li to? Bile su i rakije, da, ali to nije nam. Ja se sećam, to si ti nas dobro, Aco, snabdevao. Sad ja ne mogu da pričam o nečemu, čemu ne zarađuje. Dobro. Ali da se vratimo, mi smo tebe zapravo pozvali zbog predstave između dva meseca koja je premijerno odigrana i imala svoju premijeru u ponedeljak u Teatru na Brdu. I koliko su ti Asai Bobice pomogle da se pripremiš za premijeru predstave i kako je bilo? Poprilično, jer što bi rekla ona jedna reklama, živim brzo, a hranim se lako, da bi mogu da izdržim. A da opet znaš kako ide to. Kad se najedeš lepo, onda ti nije ni do probe, ni do spavanja. Ovako, na brzinu možeš da pojedeš nešto ukusno, zdravo i hranljivo. A sad da se vratimo na predstavu. Da, u ponedeljak je bila premijera, u utorak prva repriza. I prošlo je fenomenalno, moram priznati. I ono što je meni najdraže bilo, što u Teatru na Brdu je nekako takva atmosfera, s obzirom na to da su na čelu Andrija Milošević, Viktor Savić, Aleksandra Tomić, moja i kuma koja me je krstila. Moram to da pomenem. Em je žensko, em je direktorka, em je ona glava te kuće. I nekako je takva atmosfera se prepozna i na premijerama i kada ljudi dođu uopšte na bilo koje igranje. I nekako kad vidiš da na premijeri je veći deo protokola, da tako kažem, da onih ljudi koji su pozvani, kojima mora da se ostavi karta, su bili naše kolege, mladi neki glumci koji... Mislim, ne znam zašto je ta praksa, ali uglavnom na premijere se uvek ostavljaju karte nekim... Budžama. Gospodi i gospođama, što ja nemam nikakav problem, ali gomila njih onda mrzi ih da dođu, pa ne dođu, pa možda im se ni ne gleda to, pa neki dođu da budu slikani i viđeni, a nekako kad ti dođu mlade kolege, su zaista i dobronamerni i žele da pogledaju predstavu i da uživaju u tome i osetilo se to i na sceni, koju delim sa Jovanom Jovanovićem u ovom slučaju, predivnim mladim kolegom. I zaista mi je... Znao sam od starta da će mi biti zadovoljstvo da igram i da radim uopšte na toj predstavi sa njim, uz Stašu Koprivicu koja je režirala i koja je dorađivala tekst svog oca.
I mislim da je to bila dobitna kombinacija u kom smislu da su toliko smo nekako opušteno išli kroz te probe bez nekog stresa i panike, a opet ne mogu da kažem da smo imali toliko vremena jer svi radimo na 100 strana i predstave i probe i tako dalje. Tako da zaista neki divan proces koji se nekako preneo i na samo igranje. Prvi put smo izašli pred publiku u ponedeljak. Nismo imali predpremijeru, nikakvu publiku na generalnim probama. I to je prosto ovako nekako profunkcionisalo sa tim ljudima u publici, sa Jovanom na sceni. I mislim da je to publika i prepoznala i zaista su bile divne reakcije. A kako se tebi dopada rad u pozorištu na Brdu? Eto, rekao si da je specifično pozorište i bila je neka pauza, bilo je tu nekih peripetija. Uspeli su da vrate pozorište glumcima, jel, na kraju krajeva koji su... Pa znaš šta, mislim da su vratili pozorište narodu koji je to prepoznao u prethodnih 5 godina, s obzirom na to da od kad postoji teatar na Brdu, za tih 5 godina smo imali i koronu i, ne znam, sve nadalje šta se dešavalo, a znamo da tokom korone prvo koga su zatvarali su bila pozorišta, pa onda bilo je nešto, može trećina sale, pa polovina sale, pa se otkaže ukoliko je neko bio u kontaktu sa zaraženom osobom i tako dalje, i tako dalje. Sve smo to prošli, a publika nije odustala i nije digla ruke jer je prepoznala važnost tog pozorišta na jednoj tako velikoj opštini kao što je Čukarica i s obzirom na Novi most je povezana i sa Novim Beogradom. I dolaze naravno ljudi iz celog grada i iz širom Srbije. I mislim da su oni ti koji nisu dozvolili da se to desi. Jer mislim, kao što vidimo, sa glumcima se može izgleda kako god, a sa narodom ipak ne može. Mislim, jesmo mi deo tog naroda, ali mislim da ipak... Kada se skupi nas više, mislim da možemo da se izborimo za ono što valja. Drago mi je što je neko prepoznao to i na kraju ipak rekao ne može da se seli teatar na Brdu, tako da je tu sigurno još 5 godina. Wow, baš si to sve lepo rekao. Jeste, ljudi su se angažovali, kolege se. Da. Nisam znao da će me to pitati, ali eto da. Ali sigurno nisi očekivao ni ovo pitanje, meni je ekstremno neprijatno da te pitam, to je Una forsirala. Koliko dižeš iz benča? Nisam rekla, nema ja da... E, znaš šta, već dugo ne dižem neke kilaže. To je bilo u nekom periodu kada mi je teretana bila terapija, psihoterapija. I onda odeš u to kao pa i po 2 treninga dnevno i tako dalje. Dobro, nije to loše, generalno. Ne, nije, pa da, ništa nije dobro što je preterano, ekstremno. Jer prosto to ne znači da si rešio bilo kakav problem privatno, nego samo eto si malo skrenuo misli. Pa i bolje se nosiš, jeli, sa tim što se dešava. A kako sad treniraš? Šta sad? Šta je sad terapija? O, sad idem na terapiju. Da, dizao sam neku kilažu. Ne znam, sad 140 je bilo najviše što sam podigao, ali stvarno nisam išao na... Da. Što gledaš mene, gledaj nju. Pa ti si me pitao. Nju ne zanima baš tačna kilaža. Sada sam došao u tu fazu da se trudim da se nateram da odem u teretanu, makar na pola sata, da bih nešto održavao s obzirom na količinu obaveza i jurcanja i prioriteta u životu. Nažalost, to je malo palo na neko treće, četvrto mesto, s obzirom na to da mi idete u Novom Sadu i da kad god mogu, gledam da odem u Novi Sad, tamo onda preskočim i trening da bih bio s njom, ali bitno je... A, kilaža gore-dole, to će se sve doći na svoje. Koliko imaš još glumačkih obaveza trenutno? Znamo da je svuda ta neka hiperprodukcija, stalno se nešto snima, dosta je predstava u posljednje vreme na repertoarima i teško se dolazi do karata za pozorište, a ti si jedan od mladih glumaca, ako se još uvek osjećaš tako, koji je dosta angažovan. Da, ako se još uvijek osjećaš kao mladi glumac. Ako se osjećaš kao mladi glumac, da. Tako je, pa dobro, da. Ja sam odavno počeo da pričam kao nemojte to mladi glumac jer je došlo umeđu vremenu još ne znam koliko generacija mladih talentovanih ljudi. Okej mi je glumac srednje generacije, sasvim sam okej sa tim jer to je širok pojam. To ćemo da guramo do 60. Šalim se. S obzirom na hiperprodukciju, nisam hiper zauzet snimanjima, već više u pozorištu. U poslednje vreme, 11 godina sam bio član pozorišta Boško Buha i
koliko ljudi znaju, ne znaju. Mislim da sada dosta ljudi zna da pozorište Boško Buha već evo 9. godinu nema svoju scenu i da prethodnih 9 godina smo imali smanjen broj predstava i koje se prave i koje se igraju i tako dalje. I falilo mi je malo toga. Prešao sam u Beogradsko dramsko pozorište, gde je drugačiji repertoar, gde se u ovom trenutku zaista dosta radi i putuje i iz projekta u projekat i dosta igramo. Tako da mi je drago da sam se malo vratio malo više pozorištu. Igram ja i dalje u Boško Buha pozorištu i u Zvezdara teatru, teatru na Brdu, ali eto, moje matrično pozorište je Beogradsko dramsko pozorište i uživam iskreno u tom, jer sada u ovom trenutku imam nekako različite uloge i to je neki trening koji zaista mislim da pomaže da napreduješ, radiš na sebi i mislim da to neki moji bliski ljudi su i prokomentarisali da vide, s obzirom na to da dolaze na moje predstave, da vide neki pomak. I to je ono što je meni drago. A što se tiče snimanja, eto, ne znam, ljudi, apelao bih na ljude sa Telekoma da me nekad malo i pozovu. Molim. Da pređem na drugi list. Nemam ja problem, da, apsolutno, to je neko drugi, to je s treća strana je napravila problem između glumaca i državne institucije, ali ja nemam nikakav problem sa njim. Pomak u tvojoj karijeri je ogroman, ali aj se vratimo na početak, pominješ Boško Buha, tvoja prva uloga, to je 2008. recimo godina. Počelo je, da, ali 2009. izašla predstava, da, da. Te još uvijek zovu Aca Prince, a? Znaš šta, to, da, ne zovu me aktivno, ali sam ostao Aca Prince u pozorištu Boško Buha, jer moja prva uloga je Princ u Maloj sireni. I to je nekako prva uloga profesionalna, naravno, u pozorištu i to će mi uvek, zaovek ostati kao jedna od najdražih uloga u karijeri. A imaš neke snimke to? Nekad gledaš, ali ti imaš te neke... Ne, znaš šta, ne gledam svoje snimke. Neko, na primer... Naprimjer, Đole. Naprimjer, Đole čim se... Pa znaš šta? Pa vraća. Dugo je bio na radiju, sad ima šta da pogleda. I onda sad vraća, znaš. Sve će mi imati da gledati. Narežite mi ovo. Ali ne, nemam to i bit će mi krivo jednog dana, verovatno. Mada sad, znaš šta, sad sve može da se izgoogla i da se nađe. Ali i dalje se dobro sećam stvari, znaš. I te audicije velike koje je bila i rada na tome i ta predstava mi je bila posebna i po tome što je dosta nas mladih sa Fakulteta dramskih umetnosti, sa svake klase koja je u tom trenutku bila na fakultetu, je bilo po nekoliko ljudi u toj predstavi. I onda i na premijeri su došle sve klase i zato me je podsjetila ova premijera u Teatru na Brdu na te neke premijere koje su bile u pozorištu Boško Buha, za koje i dalje tvrdim da su bile najbolje premijere u gradu. Ne može svako da bude princ. Pretpostavljam da si milion puta čuo da kažu jao, lepi Aca, kako si lepi. Je li ti bila nekada onako, pitaćemo sad to kao glumice kada pitaju, je li ti bilo opterećenje tvoj izgled i tvoje lepote ikad? Često. Neću sad kao nešto kao joj, teško živim zbog toga. Ali da, kada te pozovu, znaš, ti već očekuješ kada te neko pozove. E, imamo jednu ulogu da će u opisu biti, ne znam, mlad, zgodan, lep i sad nekako te smeštaju u to. I sad ta funkcija tog čoveka često ne ide dalje mnogo od toga da on bude... Neki lep šmeker koji dolazi. Pa da, zašto da ne? Pa malo da šare. Zašto da ne? Kako što može bude grbav i kako je nagruvan? Kako kapa ti, pa... Može, sve može. Može da bude nagrban. Ne, ma sve može. Mislim, jasno je meni to da ljudi neće sad mnogo ni da rizikuju i tako dalje. Ali baš preko pozorišta mislim da možemo da pokažemo neke stvari. Jer u pozorištu imaš mnogo više slobode za početak. Nema tih problema da to mora da vrati neke pare, pa da sad kao tako je. Pa onda te možda i neko vidi tu, pa kaže, ok, ha, možda ovaj može i ovo i ono, pa ćemo da vidimo. Ali, Bože moj, to je tako. Mislim... Tvoji dani tek predstoje, pa sad kad budeš stariji, bit ćeš još... Eto, više ne treniraš. Pa će te zvati neko, da. Da, tome se nadam. Ti si jako lepo nekako odgovorio i na svoj poziv i humanitarnim radom, je li tako?
Vrlo često si učesnik, organizator, inicijator razno raznih humanitarnih akcija i to je jako lepa neka inicijativa i odgovornost ljudi koji se bave javnim poslom. Pa eto, odakle želja da pomažeš drugim ljudima i otkad... Znaš šta, moram prvo da kažem da to... mislim da je to sam i odavno pričao kad je to počelo sa Montevideom i nekako sad... tom popularnošću koja je odjednom buknula i odjednom su klinci počeli da se ugledaju opet na neke glumce. Više, do tada je bilo sportisti, pevači i tako dalje. I odjednom 10 nekih mladih glumaca, pa sad se klinci okupljaju na svim premijerama, na svim nekim humanitarnim utakmicama i tako dalje. Videli smo da imamo neku moć u tom smislu i da je treba zaista iskoristiti za neke lepe stvari i prave stvari, ukazivati na neke... Evo, danas i na neke probleme i tako dalje u društvu. I tako se nekako namestilo. Prvo je i Sergej napravio Podrži život, pa onda i Budi human. I zaista su se spojile, više nekih stvari se spojilo gde ti možeš na taj način da pomogneš ljudima. Ja ne mogu da kažem da smo mi pomogli više od bilo koga koji je poslao poruku, koji je uplatio nešto, za koga se ne zna. Tako da ne želim uopšte da to preuzimam tu neke zasluge. Samo mislim da sve to što su nam doneli društvene mreže i ta popularnost, ukoliko ne iskoristimo i za tako neke stvari, onda je to potpuno besmisleno i ne razlikujemo se od bilo koga ko je instant preko nekog skandala postao poznat i eto, zarađuje preko društvenih mreža. Tako da mislim da, nažalost, moramo da se bavimo tim stvarima i da šaljemo poruke da bi se neki ljudi lečili. Ali tako je kako je i to radimo, a usput mislim da moramo i da se trudimo da malo i promenimo sistem, da se sistem brine o tim ljudima. Apsolutno. Wow. Kakve reči, znači ja... Meni su ruke krenula, rekao neću sam, ali sam osjetio i tebe da... A mada gledam, vas, stvarno bih mogla da odgledam tog James Bonda... Da. A ja samo ispod ovako. A sljedeći mora da bude, da. Da. E, si imao nekada, ili imaš sad kao neki trip, neke uloge koju bi volao? Kad si klinac bio, ti voliš Schwarzeneggera, realno? Da. Voleo sam ga i volim ga i dalje. Da. Danas ga samo mnogo više poštujem, kao klinac sam mi je bio... A ti si više Jean-Claude Van Damme tip, ne? Jeste, baletski igrač. Kako se nam reštio, ne znam. Ne. Univerzalni vojnik. Odmah da se razumemo. Vidim ga u špagi. Ne mogu da pipnem ni prste kad se sagnem, znaš. Tako da više Schwarzenegger na priču. Ne, nego kao klinac sam obožavao njegove filmove jer su svi bili toliko različiti i toliko nešto novo su donosili. Nije samo poenta, idemo i pobijemo. Najmanje sam voleo te kao komandos ide i pobije ne znam koliko ljudi, a... Više totalni opoziv, Terminator, Predator. Znaš, to su neke stvari koje su Conan. Budio sam se u 4 ujutru da to gledam. Evo, sad se budim da gledam Jokića. Koji ne diže tegove, a očigledno, ali ima ovde. Ne, imao sam, da, naravno, kao i svaki klinac, imaš neke želje da budeš i ti deo ovakvog nekog projekta. Najbliže akciji što sam bio je u filmu Balkanska međa i... imao sam prilike da vidim kako se to radi u nekoj zemlji gde je to na nekom višem nivou, gde se ulaže više para, gde sad je to malo razvijenije. Tako da sam eto video i to. Imao sam iskustvo, ne znam, dizanja u vazduh svega oko mene, gde pucam na sve strane, gde padam na i ruši se krov i tako dalje. Tako da je meni to dovoljno. Sad, da li će se to desiti u Hollywoodu i da li će vidjeti ceo svet... Da. Što sam stariji, sve manje mi je to važno. Tako je, baš to. Hvala ti, Aco. Znamo da imaš obaveze kasnije. Hvala vama. I hvala što si izdvojio vreme baš za nas. Kad kasnije, u jedan ujutru. Nemojte pričati ljudima da imam obaveze. Pa to, moraš da spavaš. Čaša mleka i u krevet. Tako je. Zovite me opet. Lepo je, prijatno mi uvek od vas. Hvala ti mnogo, Dino. Hvala vama. Hvala ti. Njegovo ime označava nekoga ko je uvek spreman da borbom rešava probleme. Novija etimološka literatura navodi i da ovo ime predstavlja osobu koja je izuzetna, slobodno mogu da kažem, dostojna divljenja. Značenje
ovog imena se doslovno prevodi kao jastreb. Znači ratobornost. Etimološka literatura opravdava da osnovno poreklo imena vodi do latinske imenice milus ili jastreb, ali i sokogolubar u slobodnom prevodu. Ju, ko nam dolazi? A zato on tako vešto leti tamo vamo, naša parki ptica sa sto lica uleće u studiju. Evo, sletao sam, dobroveče, zvanično. Gde si, Milutine, jastreb? Veruj mi da ja čak nisam znao da... Da si jastreb? Da sam jastreb. Mislio sam da je Milutin kao Mio Drag, pa je od toga nastalo Milutin. Ne, postoji velika verovatnoća da ovo nije tačno. Da, ali... Ali u svakom slučaju dobro zvuči i uklapa se u to što ti radiš. Pa nije tačno i da sam Spider-Man i da sam Vitez, ali svakako sve što je... Imaš stvarno neverovatne epitete. Hvala, Đole. Ali si ih sve zaslužio. Hvala, Đole, ti podižeš moje samopouzdanje bolje od bilo koje psihoterapije. Tako da ne treba mi čak ni da dižem tegove. Ja ne moram ništa da radim. Đole sve podiže, ja sam neutralna. Volit ću i tebe tamo, mama. Tu sam ja za sve nas. Sinoć je ovaj jastreb odleteo do Bitef Art Cafea, gde je koncert imao izraelski kompozitor, multiinstrumentalista i pevač Kutiman. Publika je mogla da uživa u sjajnoj muzici koju je on priredio publici, koja nije bila toliko brojna, ali i atmosfera bila fenomenalna. Mogli ste da slušate pesme sa njegovog novog albuma Open, koji je objavljen u oktobru 2022. godine. Album sadrži 12 psihodeličnih numera inspirisanih klasičnim soulom i srednjoistočnim uticajem. Ajde, poslušamo malo Kutimana. Sjajna atmosfera je bila sinoć u Bitef Art Cafeu. Publika je mogla da uživa u Kutimanu i njegovom orkestru. Ovaj umetnik proveo 12 godina u pustinji i prilagodio je svoje zvuke novom stvaralaštvu koje ima sada, a oni najsrećniji su mogli da uživaju u svemu tome na njegovom koncertu. A sada vas volim na premijeru jedne komične opere. Ste znali uopšte da opera možda bude komična? Šta je komična opera? Pa to ti je otprilike... Kao kada ti zapevaš sve te pesme. Znači, okupi se ekipa ovakvih nekih likova i onda... Pa zapravo ne, na ozbiljna ekipa. Nadam se da ne. Okupila u Narodnom pozorištu i ansambl Narodnog pozorišta pripremio je premijeru opere Falsfat. Reč je o komičnoj operi Giuseppea Verdija pod dirigentskom upravom Bojana Suđića u režiji Nebojše Bradića. I on ovog vikenda u subotu 1. juna stiže na scenu Narodnog pozorišta u Beogradu i publika će moći da uživa u trećoj postavci ove opere u Narodnom pozorištu. Eto, ljubitelji opere mogu da posete i jednu divnu premijeru u vikendu pred nama. A dobre vesti nam stižu i iz Kalifornije. Ovaj jastreb je uspeo da odleti i tamo. Film iz Srbije je uspeo da osvoji jednu vrednu nagradu. Film Ovuda će proći put nastavlja da dobija priznanje na međunarodnim filmskim festivalima, a ovog puta nagradu publike i nagradu žirija za najbolji film na festivalu Mammoth Lakes u Kaliforniji. Nagrada je uručena autorki Nini Ognjanović. Podsjetimo, Ovuda će proći put svetsku premijeru imao je na Slam Dance festivalu u Americi, gde je dobio nagradu publike i specijalno priznanje žirija, dok je domaću premijeru imao na ovogodišnjem Beogradskom festu, na kome je film osvojio nagradu publike. A publika iz Srbije će ovaj film izvan festivalskih repertoara moći da vidi tek na jesen, tako da sačekajte, još malo čeka vas odlična filmska poslastica koja osvaja nagrade širom sveta. A mislim da će dobar ritam i dobar zvuk biti i kod vas u nastavku emisije, da ćete nam pričati o onome što ja najviše volim, žurkama, zar ne? Sigurno. Budi siguran da će i biti tako. Onda ostajem sa vama i sa našim gledaocima i dalje u trećoj smeni. Vidimo se posle. Da biste postali veliki DJ, morate da imate puno sposobnosti da vodite masu. Harizma je takođe neophodna, kao i mogućnost da pažljivo
slušate, osluškujete i koristite opremu tako da prelazi između numera bude onako neprimetni. Mislim, pravi DJ je neko ko želi da, kako bih rekao, svoju strast za muziku deli sa svetom. Eto, tako neko bi ja sugerisao. Vidi, Đolete, ja mislila da nema pojma ništa o DJingu, da nisi upisao faks za DJ-a. Đole se moli samo da na ispitu izvuče pitanje o Davidu Geti. To bi ga baš ono... World is mine. Tako je. Nećemo da pričamo o mom obrazovanju, pogotovo sa njom. Za nju sam Dositej Obradović, blago rečeno, a za muziku sam pretalentovan. Imam apsolutni sluh, što se vidi po mom, evo ti znaš, jednogodišnjem sinu koji već sada svira Smells Like Teen Spirit lagano na svojoj gitarici, tako da koleginice... Dečko, ti od Nirvane možda si samo sladoled polizao. Ajde, posavetuj me, molim te, oko DJ-inga, baš mi onako zanima iskreno, a možeš i da nam otpevaš nešto, to bi baš bilo zanimljivo. Otpevat ću kasnije. Naprimjer, svečane bele košulje, da čujemo te apsolutno... Svečane bele košulje. To je apsolutno neslušljivi sluh. Evo samo par savjeta za ljudi koji počinju da se bave DJingom. Počnite sa nekoliko manjih tezgi za koje ćete naplatiti manje love nego što bi naplatio neki iskusan DJ. To može biti neka dečija ili tinejdžerska žurka ili možete da zamolite recimo nekog prijatelja koji pravi žuraju da mu vi budete DJ. Dobro, dobro, nije loša, ali dobar savjet je da ne budeš jeftin. Tako je. I reci mi nešto, na primjer, o smeru, zvuku koji ti vrtiš kao DJ. DJ Oki. Moraš da imaš svoj prepoznatljiv zvuk, moraš da napraviš jedinstvene mikseve, moraš da postaneš gospodar svog žanra, ono što ja radim. Moraš da istražiš različitu opremu, različite zvukove, da integrišeš sve to u svoje mikseve. Evo, recimo ja, kad radim te sad neke ispraćaj u vojsku ili kućnu žurku, proslava 18. rođendan, krećem, mora nešto lagano. Znači, Goran Karan, Vagabundo, pa onda ide Zana, Plavi orkestar, pa onda, bam, tajči, razumeš, malo gruneš tajči. Imaš me, znači, uho sam se pretvorila, kolena već džuskaju, ajmo dalje, vozi me, Đole. Može, onda ide Madonna, onda ide... Ne, u stvari, Celine Dion, pa Madonna, pa onda ide Jon Bon Jovi, It's My Life, tu odlepe i onda ih isečeš Van Gogh, neko ti ima noćas, i da vratiš malo masu da ponovo peva. Razumem? Bam, bam, bam. Bukvalno, znači, ono, gorim, ono, kako me gađaš u emocije. I daj mi neki kraj, čime ćeš da me zakucaš? Pa to ti je, ono, gori džugani, elitni odredi, i onda ide trubači, kalašnjiko, bam, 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 i tu masa gotova. Stvarno, apelujem na sve ljude da ovom čoveku zabrane prilaz svakom kompjuteru koji ima Winamp, a DJ-evima, naravno, da mu ne dozvoljavaju ni da pipne ploče. I ovo je bio jedan od najloših DJ setova za koji sam čula ikada. Dajte nam nekoga da isperemo uši. Režija, molim vas. Režija... Pusti vremene, Una. Pusti mene da joj kažem ja kao kolega, koleginici. Ona je multitalentovana umetnica i najpopularnija DJ-ka na ovim prostorima, a za mnoge jedna od najboljih u svetskim okvirima. Više od 20 godina, Tijana T. je ključni deo srpske muzičke scene, a sada kao DJ sa punim radnim vremenom, ona je postala i međunarodna DJ zvezda. Njeno majstorstvo tehnostila sa dominantnim elementima hausa, elektro i trenca sluša se širom sveta. Ovaj stil na muzičkoj sceni podstakao je da postane jedna od najzaposlenijih DJ-eva na turneji. Dobro, Beograd jeste mesto gde je rođena i gde je izgradila svoj imidž. Postala je globalna ambasadorka našeg grada i neumorno prenosi njegovu kulturu, kulturu Beograda, a Tijanina popularnost naravno raste iz dana u dan. Samo da nam ona ne preraste našu fotelju i ne zaglavi se. U njoj večera sa nama Tijana T-T-T-T-T. Hvala, miksa, Đole. Da, jesi. Pa kažem, koleginice. Počela sam malo da se gojim, tako da možda i prerastem ovu fotelju. Dobro, brzinski smo mi ovo. Tako to ide, znaš, ono, počneš da zarađuješ dobro i onda krene polako da se goji. Dobro je, imaš sreće da si onako mršavica po konstituciji. Da, ali ja sam stalno na dijetama. Znači, nije to baš tek tako. Nisam usamljena, da, to tako ide. Gde si sad? Gde sad živiš uglavnom? Na kom si delu sveta većinski? Pa, ne bih mogla baš da odgovorim na to pitanje. Prestala sam da brojim te dane, ali živim između
Beograda i Berlina. Recimo da mi je baza negde pola Beograd, pola Berlin, a svakog vikenda leti i ne samo vikendom, putujem, tako da zapravo verovatno onoliko vremena koliko provodim kod kuće, isto toliko provedem na aerodromu. Ako bismo brojali sate, verovatno bi aerodrom, to jest aerodromi, ono, bili dosta blizu tog vremena provedenog u krevetu, recimo. Koliko provedeš vremena u vazduhu, što se kaže godišnje? Imaš neko... Pa ja ne smem to da računam, zato što sam skoro saznala da u stvari većina DJ-eva, dakle nas koji smo aktivni, stalno aktivni, putuje više nego što je stjuartima i stjuardesama dozvoljeno. Tako da sam u nekom momentu samo odlučila, ok, neću uopšte o tome da razmišljam i da brojim te sate, jer onog momenta kad počnem da se brinem, to možda i počne da utiče nekako na mene, ovako kao... Ne razmišljam o tome. Zaspim kad uđem u avion i idemo dalje. Ti si stvarno onda jedna vredna sova, kako mi volimo da kažemo. Tvoj posao jeste u trećoj smeni. I kako izdržavaš to? Je li naporno? I kako se oporaviti, je li, posle svih tih noći? Meni, evo sad, jednom izađem posle milion godina i onda mi nije dobro po 3-4 dana. Verujem da je u pitanju i trening, ali kako ti izdržavaš i podnosiš sve te treće smene? Pa, taj DJ posao... Taj koji je tako skroz aktivan nije lak, pa čak i ako se radi lokalno, znači ako ono radiš u svom gradu pa treba svakog vikenda da ne spavaš po 3 dana noću, a uz ovo putovanja je još intenzivnije i u stvari postoje 2 načina. Jedan način je ta totalna disciplina koja bi bila i mentalna, duhovna i fizička, a drugi način je ono što rade neke moje kolege, možda najpoznatiji po tome Ricardo Villalobos, a to je da se non-stop raspadaš od alkohola i droge i da ne staješ. On ne sme da stane. Ja pripadam ovoj prvoj grupi kao vojnik. Ja sam vojnik robot. Tako da to nije, mislim, dosta ljudi i ne istraje u tome upravo zbog toga, zato što je to prosto biološki, fiziološki naporno. A da ne pričam što je neki normalan društveni, emotivni život isto poprilično težak, zbog toga što, mislim, sećam se tačno jednog intervjua Bena Kloka koji je rekao, ja već 15 godina nisam bio ni na jednom rođendanu svojih prijatelja. Kad se slave rođendani, kad se prave kućne žurke, večere i to ljudi rade vikendom, mi vikendom radimo, tako da i taj društveni život je onako poprilično ugrožen. Ali u pitanju je neka odlučnost. Mislim, tu nema sad kukanja. Dakle, svi smo mi odlučili time da se bavimo. Ja sam to želela, ja sam na tome radila 15 godina i sad kad se to dešava, prosto ne znam da kukam. Nema kukanja. To si hteo, tražili ste, gledajte. Ste to hteli, izvolite. Onog momenta kad se umorim i kad budem shvatila da se to baš u potpunosti kosi sa životom koji želim da vodim, neću više to raditi. Ne, deluješ stvarno sveže i s obzirom da toliko putuješ, iznenađeni smo tvojom svežinom, što kaže. Ko limun? Sjaj, da, koža. Sjaj, da. Evo, putuješ. Koliko se razlikuje publika u inostranstvu i kod nas? Jel možeš dostići razliku odmah kad je neko s one strane ovde i kad je neko s one strane u Berlinu? Pa i da. U Berlinu su u crnom. Mislim, naravno. Ta moda mi je stvarno smešna. To je sad stiglo... I kod nas. I kod nas, da. Postoje žurke koje su ono black... Black only. Mislim, to crno, to je u stvari poteklo još od Richija Hotina, koji je to preslikao od Steve'a Jobsa i nekih japanskih umetnika. Zapravo, kad putuješ do te mere, mislim, u toliko koliko je on putovao i putuje i dalje, najlakše nositi crno. Ne moraš da razmišljaš da se slaže. Nešto. To je kao neka uniforma. Ali da, publika se razlikuje. Mislim, tačno može da se oseti... Može da se oseti sve, i politička situacija, i društvena situacija, može da se oseti mentalitet, može da se oseti kulturno nasleđe. Mislim, ako neko onako malo načulji uši i otvori oči, može sve to da vidi ispred sebe. I meni je zato bavljanje ovim poslom i fascinantno, jer sam se ja pre toga bavila vašim poslom. Dakle, bila sam novinarka i imam i dalje to nekakvo novinarsko, analitičko, radoznalo oko i onda me sve to jako zanima da vidim kakvi su ljudi, u čemu je razlika. I mislim, naravno, ono kad
meni je trebalo da se naviknem, na primjer, na nemačku publiku i da shvatim da oni svoje emocije ne izražavaju na način na koji izražavaju ljudi u Kolumbiji, Brazilu, Indiji, Srbiji, Italiji, Grčkoj. I da u stvari to što ne vrište i ne padaju u trans i ne urlaju ne znači da im se nije dopalo. Njima se to dopalo, ali oni to pokazuju na neki drugačije, mnogo onako, ti, recimo, tiši, suzdržani način. Ali meni je mnogo više zanimljivo ovo kako se nekakve društvene okolnosti preslikavaju na taj podijum, na tu masu. Na publiku ili na energiju? Pa nije li to isto? Ta energija ne postoji nezavisno od nas. I kako, na primjer, evo sad je malo drugačija situacija kod nas, kako bi se to odrazilo na publiku? Da li su sada ljudi željni neke kao energije, promene? Kako ti vidiš zapravo sad atmosferu? U Srbiji nisam radila prethodnih nekoliko nedelja kako se drastično promenila ta neka kolektivna atmosfera. Moj prvi sledeći nastup u Srbiji će biti na Exitu, tako da me baš zanima da vidim kako će to izgledati. Ali, na primer, evo, u skorijoj istoriji, da se ne vraćamo sad u 90. i da se ne vraćamo u to što se desilo posle 5. oktobra i kako su izgledale žurke oko 2000. Možemo da pričamo o ovom periodu posljednje 3 godine. Svi se sećamo kako, mislim, svi ljudi koji izlaze, mogu da se sete kako je to izgledalo pre 2 godine ili pre 1,5 godinu kada su se otvorili klubovi nakon lockdowna, nakon zatvaranja. Mislim, to je izgledalo kao da nema sutra. Svaki dan je bio najluđa Nova godina. Te žurke su bile bolje nego bilo koja novogodišnja žurka. Znači, ljudi su potpuno poludeli. I to se, mislim, da nisu sedeli zaključani u strahu kod kuće, da li će da se razbole, neće da se razbole, smeju da se vide, da se zagle, ne smeju, zbunjeni, ta energija i to raspoloženje i te reakcije na podijumu i u klubu i na žurci ne bi bile takve. I to se videlo naravno i svuda u svetu, jer sam ja radila i po Evropi svaki put, pošto je bilo ono promena, te zatvoreno, te otvoreno, pa da, otvore klubove, puste festivale mjesec, dva, tri, pa opet zatvore. I tačno se videlo i zanimljivo je da mi se čini da se tek sada, ove godine, barem u Evropi, zapravo osjećaju posljedice pandemije. Onako, kad više ne postoji taj narativ i kad više ljudi nisu u strahu ni od zaražavanja, ni od toga koje će nove pandemijske mere da se donesu, kao da su onako pustili da osete sve ono što su osjećali te 2 godine, 2,5 već koliko je to trajalo, i onako su svi nekako malo tromi, malo umorni. Eto, mi se stvarno se vidi. A kod nas je uvek situacija bila drugačija. Tako da jedno čekam Exit da vidim šta će da se desi. Ali je zanimljivo, mislim, meni je uvek zanimljiv taj kolektivni duh o kome, mislim, treba da se priča. Naročito u 21. veku kad je toliki fokus na individu i toliko smo bombardovani sa svih strana idejom da sve možemo sami i da svako može sam, žene naročito, I can buy myself flowers, sve možem sama, mogu sama, mislim da to uopšte, mislim, nije tačno. Evo, ja sad sama da krenem na parlament, neću ništa uraditi, ali ako krene 200.000 ljudi, znamo što može se desi. Hajde da vidimo kako Tijana T to radi.
Pa može da, sad da se čuje. Ja čula, kažem, ovo su tako lepi snimci. Ovo je baš snimano u tom periodu pandemije, 2020. neki oktobar i festival Upgrade, koji se inače dešava u Beogradu, veliko izdanje se dešava u Beogradu svakog septembra, nije mogao da se održi i onda su se snimali streamovi i nekako se tako sve, to je jedan od tih momenata kad se sve onako pogodi, kao ja to kažem, kad sve postane kao jedno, ali ono sa velikim, sa velikim je, kasnilo je nešto snimanje, ja sam kasnila, napetost je bila, da li ćemo da uhvatimo dan, nećemo, da li će da padne mrak, nemamo rasvetu za mrak. I na kraju se dogodilo da je ovaj savršeni zalazak sunca sa nebom koje se upalilo u ljubičasto, roze, narandžasto, počeo da se dešava u momentu kad sam pustila poslednju pesmu. A poslednja pesma je isto, mislim, ovo je snimano dakle, u Beogradu, vide se dronovi snimaju ceo Beograd ili ceo centar grada. Ovo jeste pesma koja je negde onako, kad je pustim, to je nekakva kao počast mom odrastanju u Beogradu, pošto je to bio veliki hit pokojnog DJ Stroba u industriji davnih 90-ih, kad sam ja bila dete. Kako dolaziš do muzike? Možda u stvari trebalo prvo da pitam pitanje koje ću ti postaviti kasnije, ali ajde da kažeš ono kako otkrivaš neku novu muziku. Ranije smo imali Radio Studio B, pa smo tu mogli da čujemo mnogo toga novog što se sluša u svetu. Sada se potpuno promenila dinamika otkrivanja novih traka. Znala sam da ćeš ovo da me pitaš. Bukvalno dok sam se šminkala kod kuće, razmišljala sam. Pitaće me kako nalazim muziku. Kako kopaš. Pa mora da se kopa mnogo i meni se čini kao da sad, zbog toga što nema tih filtera kao što su bili ranije radio emisije ili nekakve radio stanice, da se zapravo kopa više, jer je toliko sve razuđeno, toliko ima kanala preko kojih muzika može da dođe. Svi prave muziku, svi izdaju muziku. Svi puštaju muziku. Svi puštaju muziku, svega toga ima više nego ranije i ja provodim u stvari više vremena kopajući muziku koja mi se sviđa nego što sam provodila ranije, zato što se ranije znalo, pratiš te neke emisije, pratiš nekakve kanale i ono, dobiješ informaciju ili se na nekim kao promo listama pa dobijaš promo na vreme, a sad ima isto 200.000 promo listi. Ono, inbox mi je kao, ne mogu sve da... Ali to je sve rad na kraju dana. Mislim, mora da se radi više. Veća je scena. Tako da ja sve to radim. Svaki promo koji mi stigne u inbox slušam, pa onda isto slušam mikseve svojih kolega, gledam streamove, gledam boiler roomove, slušam neke radio emisije i dalje idem po prodavnicama ploča kad putujem i moram priznati da u stvari nekako tamo uvek i najčešće najvrednije te pesme i najkvalitetniju muziku nađem tamo, jer je to ipak probrano. Dakle, zna se tačno ono koja prodavnica ploča, koje ploče prodaje i skuplja i vlasnici su uglavnom ljudi koji dobro poznaju muziku i oni već vrše nekakvu selekciju, pa se to onda... Ali da, mislim, zapravo je... Sve je isto kao što je i ranije bilo, samo što su drugi kanali i ima više. Da, da. Čekaj, reci mi što, izvini, samo znam... Mislim, ja išla zamujem, evo sad sam bila na nekom festivalu u Hrvatskoj i kao puštao neki lik, sve su mi se pesme svidjela i sve sam išla zamujem. Znači, koristiš sve tehnike? Da, ili na primjer ono kad neko stavi na story, kao kad koristi muziku u storiju i onda ono screenshotujem pa se vratim. Ima onih namazanih što neće da šeruju nego naprave nekim novim metodama, znaš, što ne izlaze kao track. Pa znaš šta, ako misle da su samo zbog toga bolji DJ-evi od drugih, neka im je se sreći. Evo vam, da. Znači, jedna pesma te neće načiniti dobrim DJ-em. Reci mi, šta misliš o korišćenju sve opširnije veštačke inteligencije u muzici? Ili ima toga u DJ-ingu? Ali bi to tebi olakšalo, recimo, u nekoj selekciji pesama ili možda i upravljanju pesama jednog dana? Pa, nemam pojma. Mislim, ja čak nemam ni Spotify. Ja ne slušam Spotify zato što pre svega imamo onako principijelni problem sa tom kompanijom koja ne plaća ljude čiju muziku koristi. A drugi problem je algoritam. Mislim, stvarno nekako se trudim da to kao neko moje raspoloženje, moja energija, moji kanali
prizivaju muziku koja do mene stiže, a ne da mi algoritam sad određuje. Koliko god da ume da bude precizan. I znam baš dosta ljudi koji su svašta otkrili preko tog Spotify-a, tako da... Pre nekoliko godina je bila onako baš aktuelna tema žena u DJ-ingu. Čini mi se su se stvari promenile u proteklih 5. Imamo sve više žena, što na našoj sceni, u svetu da i ne govorimo. Kako ti vidiš uopšte poziciju DJ-ki danas? Da, mislim, ja sam se onako borila za razne teme poslednjih 20 godina po Srbiji, što za prava DJ-eva generalno i za honorare, što za žene i ono to da stvarno se ne tretiraju drugačije. Promenila se značajno situacija, mislim da je to bilo nekako neminovno da se promeni i to me doprinulo nekoliko stvari. Pre svega, iskočile su neke DJ-ke, postale su jako popularne, koje nisu baš igrale po tim muškim pravilima. Ja iskreno mislim da je možda tu ono najveću ulogu odigrala Nina Kravic, koja je prva došla i onako bila ženstvena, nosila visoke štikle, bila je jedna ruska prelepotica koja je kao cepala taj ljuti tehno, a bukvalno pre nje skoro da nisu postojile žene koje su ženstve. Znači, uvek je bilo to kao ili mora tetovaža, nekako neko sportsko oblačenje ili taj neki kao dyke fashion, čak i žene. Mislim, nebitno sad seksualna orijentacija, već kao ta nekakva moda, samo da ti slučajno ne uznemiriš ono muški DJ mozak time što si žena i što izgledaš kao žena. Ona je nekako... poprilično nagrabusila, mislim, onako doživjela je dosta nekakvih skandaloznih situacija, prozivki, cancelinga non-stop, ali nakon nje se stvarno javila jedna armija tih devojčica koje su mogle da se identifikuju, koje su mogle da vide, kažu, aha, pa da, evo ja nosim suknjicu, isto mogu da budem DJ. Mislim, to ne znači da manje vredim, da? Da, ma uopšte da možeš to da budeš. Meni nije palo da budem. Ja sam skupljala muziku ceo život. Radila sam na televiziji, intervjuisala sam DJ-eve, išla na festivale, na žurke. Meni do moje, ne znam koje, 20 neke godine nije palo na pamet da budem DJ, zato što sam videla jednu DJ-ku u životu. I to je onda kao... To je neka, ne znam, nesvesna poruka da je to posao za muškarce, ako ne možeš da vidiš nikoga ko to radi. To je, dakle, ja mislim, jedna stvar. Druga stvar je to da su se javili neki baš onako agresivni feministički pokreti u svetu DJ-inga i da je krenulo to po društvenim mrežama, prozivke, canceling. Ja nisam za to, nisam baš pobornik cancel kulture, niti mislim da treba da se napadamo i da urlamo jedne na druge, ni uživo, ni preko interneta, ali mi se čini da je ipak ono taj strah koje su one nekako uspele da poseju nekako urodio plodom. Mislim, ljudi sad ipak obraćaju pažnju, ne mogu da budu tako opušteni i da pozovu svojih 10 ortaka, nego razmišljaju kako može da bude nekakvih posljedica ukoliko ne stave ni jednu ženu na line-up. I ono što je takođe doprinelo dosta vidljivosti žena u DJ-ingu su svi ti streamovi, Boiler Roomovi, Hor Radio iz Berlina, svi streamovi koji su se desili tokom pandemije. Mislim, prosto toliko je bilo potrebe za tim streamovima. Neki programi su se emitovali 24 sata dnevno samo sa streamovima DJ-eva. Ne možeš 24 sata dnevno da pustiš samo muškarce, možeš da pustiš sve koji to rade, a tu su i žene. Hvala ti. Evo, samo nam kaži još za kraj gde ćeš svirati osim na Exitu, gde ćeš dalje, gde letiš i hoće li biti nešto i u Beogradu i gde još u Srbiji i gde letiš posle? U Srbiji za sada sigurno imam ove festivalske nastupe. Exit, prvi dan Exita, mislim da je to 6. jul. Love Fest, isto prvi dan, valjda 3. avgust i Upgrade festival u Beogradu sredinom septembra, a umeđu vremenu ću verovatno da uglavim još jedan ili dva klubska nastupa u Beogradu, ali to još nismo potvrdili. A krenula sam ovog vikenda idem u Nemačku. Ovog vikenda idem u Nemačku, sledećeg idem u Gruziju i recimo Holandiju, a onda onog tamog vikenda je Sonar i radim na jednoj velikoj off-sona žurci na kojoj me je pozvao Solomon. Kako ludilo od života, čovječe. Hvala ti, Đole. Zamisli koliko ima magneta Tijana na frižideru. Ako ima frižider, pošto ne znam gde je. U roditeljskom domu moja majka je skupljala te magnete. Sad je tata nastavio. Cela
frižider dosta veliki. Cela prednja strana je popunjena, sad je krenulo ovako sa strane da se puni. Možda da se menjamo, znaš, ono, Zlatibor za Tel Aviv. Pa imam ja i Budvu. Gde god nema diskriminacije. Gde god je Vrnjačka banja, Vrnjačka banja. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Hvala, baš super što si uspela da pronađeš u tom svom busy rasporedu prostora i za našu treću smenu i želimo ti... Sve u Beogradu, sve može i sve za Beograd. Hvala ti mnogo. Hvala. Hvala ti. On je mlad, on je vitak, zdrav, bronzanog tena, savršene telesne mase i nikad znojav. Ko? Stalno kretanje je ono što ubrzava njegov metabolizam, pokreće njegove ćelije i dovodi nas u zabludu da pomislimo da li je ovaj čovek uopšte čovek koji stari. Postoji jedno drevno verovanje da je bio prisutan na Kosovskom boju kao i da je slikan na Titovom rođenju. A neki idu još dalje i tvrde da je on stari srpski vampir. Kako je on još uvek mlad? Da li se misterija večne mladosti krije iza njegovog konstantnog kretanja tamo, vamo? Reći će nam naš Dorijan Milutin Grej. Ostao sam bez teksta. Ali moraš da skapiraš da je stvarno izazovno svaki dan ispisati i izmisliti. Da, svaka čast, Tuna, svaka čast, Đole. Ali evo, nešto što nije izmišljeno je to da te stvarno neki ljudi oko mene ekstremno hvale za sve ono što radiš i kažu da im je deo tamo vamo jedan od omiljenih segmenta naše emisije. Potrudit ćemo se da tako i bude i ostane i tamo i vamo. To. Možda vas ne vodim na kosovski boj. Nisam baš toliko daleko unazad. Hey boy. Kroz vreme išao, ali ne na druga bitka se sprema. Na Donjem Kalemegdanu, na mestu gde se spajaju Sava i Dunav, sutra nas čeka jedna prava bitka, i to muzička bitka. Kale, kao brdo, ispod jednog brda. Nadamo se ne uz kišu i pljuskove. Čeka vas okršaj dve dame. Lepa Brena i Senida, dve velike zvezde. Jedna je Jugoslovenka, druga je Balkanka. One će sutra da ukrste koplje, odnosno Senida će pevati Brenine pesme, a Brena će pevati Senidine pesme i borit će se jedna protiv druge, a verujem da će publika odlučiti ko je pobednik. Ovo je, dakle, Red Bull Sound Clash, gde će se takmičiti ove dve velike dive. Odabrale su, kako kažu, koja će čiju pesmu da peva, spremale su se jako dugo za to i sada će se predstaviti publici. Meni je jako žao što mi nemamo ovde četiri fotelje i nisu mogli da se dogovorimo ko će na Šankić od nas dvoje. Ja ne idem na Šankić. Smo morali da se zahvalimo Senidi i Breni na pozivu da gostuju kod nas. Ali, Milutine, verujemo da ćeš ti sutra osvetlati obraz naše redakcije. Da nećeš piti, mokriti van toj toja. Naravno da ne. Ja ću biti tamo i potrudit ću se da vam prenesem utiske publike, kako njima bilo i što oni misle, da li to Senida može da bude nova Jugoslovenka. Čuli smo juče Bojanu Monturišević koja ju je i tako opisala. Tako da mislim da je uspela da spoji balkanske narode svojom muzikom, a vidjet ćemo kako će se snaći sa pesmama prave Jugoslovenke. I ono što si ti rekao, da vidimo koja je uopšte to publika koja ide na taj događaj. Da, to mi delo je najzanimljivije. Vidjet ćemo ko će sve... Milutin ide samo zbog toga, inače on ne bi, znaš, ne bi on. Mora da ide da istražuje ispred insajdera. Ja bih svoj frak spakovao u ranac. I otišao na operu. Na operu, naravno, kako drugačije. Ali nek sačeka frak još malo u rancu, jer će čak samo nekoliko metara odatle u Barutani biti jedna spektakularna žurka. Iste te večeri Lili Palmer stiže u Barutanu. Ova vodilja underground tehno scene Evrope stiže ponovo u Barutanu i predstavit će se beogradskoj publici sutra. Uveče, moćni, impulsivni tehno i melanholični div zvuci, intrigantna melodija i uzbudljiv bas je karakterišu, a publika će moći da uživa uz njene zvuke, dakle, posle Lepe Brene i Senide na mestu Donjeg Kalemegdana, a vi je sada slušate i gledate kako pušta muziku u Parizu. Pušta dobro, ovo je, a? Vidi pun.
Ne znam kako bi se ovo lepo i Breni se nini svidjelo da čuju dok one pevaju svoje pesme. Đole tu se sviđa, tako da... A i meni. Tako da, Đole, ako nećeš... Se ni da lajkuju. Ja te čekam ispred Barutane, negde oko 1-2. Ja verujem da će se do tada završiti ovaj prvi događaj, pa idemo dalje. Mi Čulence, vidimo se, što se kaže, i tamo i vamo da odletimo. S DJ-a, sa Tekna. Idemo dalje. Znam da imaš još. Znam da imaš još. Znam te, Mile. Jer nekako kad tako vikend lepo počne, najlepše vikend dočekati zalazak sunca pored reke, i to na obali Dunava, ali ne u Beogradu, već u Novom Sadu, gde vas čeka jedan divan dvodnevni festival, Green Love Festival. Prvog dana vikenda, odnosno u subotu, nastupit će Fakir, Vladimir Ačić i Danilo Vladušić, dok će u nedelju muziku puštati Lea Dobričić, naša poznata predstavnica tehno scene, i Ilija Đoković. Tako da, ukoliko volite Novi Sad i volite Dunav, možete tamo da dočekate zalazak sunca i probudite noć, a Una i Đole nastavljaju da bude noć. I to čeka vas jedna jako zabavna stvar. Pripremite se da napokon pričamo o pole dance-u naše emisije. Kako nam pole dance može pomoći u buđenju senzualnosti? Predstavljamo Pole Dance Fitness Beograd. Sveže s mreže, nova era Photoshopa, veštačka inteligencija menja sve. Preporuke donosi umetnica Hana Dujmović. Šta je sad? Što sad brojiš pare? Jao, Đole, jao, nije valjda, stvarno ću da poludim od tebe. 100 puta sam ti rekla, nismo striptizete, Đorđe. Daviko, šta ti hoću da platim dostavu? Stiže nam bre kapričoza i 10 ćevapa za tebe. Šta pričaš? 7 ćevapa. Okej. Izvini, stvarno sam osetljiva. Izvini, dečko, sad ćemo. Kako treba da pričamo o pole dance-u, tebi pada na pamet neki noćni klub, neke striptizete. Una, toliko sam se edukovao, znači ne brini. Evo, pazite ovo, 20. godina, 20. veka. Evo, slušaj šta sam sve naučio. Znači, putujući cirkusi su izvodili ples na šipci sa šipkom u sredini šatora. Okej. Na kraju je ples na šipci prešao iz tog šatora, morao je negde da ode, otišao je u bar i tu se kombinovao sa burleska plesom. Opet si morao da napraviš neki cirkus. Ali onda su najraniji zabeleženi snimci plesa na šipci. Evo, čak znam da je nastup, žena se zvala Belle Jungles, to je bio Ontario. I onda je to kasnije sve postajalo, uključuju to u te neke striptiz tačke, kao i go-go ples i te stvari, ali ples u krilu. Ja stvarno mislim da preteruješ. Posle tvoje pomoći meni treba skočko ili dodatno. Vrat se skapira da imam tremu, razumeš, znam da ti je ova tema jako bitna, hoću samo da zabriljiram. Znam ovo da, evo, spazi ovo. Nemaš pojma, zato što je u Indiji krenuo pole dance i bio je deo inicijacije, bio je posvećen muškarcima. I zato sada ima, znaš koliko muškaraca u pole dance-u? Znaš koliko je porast muškaraca u pole dance-u? U Australiji, u fitness programe guraju momke da igraju na štiklama oko šipke. Evo, znam da ima plesnih studija za muškarci. I znaš šta znam? Znam da je u Kini 2007. Burazer, čak znam i njegovo ime, mislim da se zove Zhang Peng, instruktor, ima 23 godine. On je nadmašio mnoge žene kako bi dostigao glavnu nagradu. Ja bih ipak ostavila ovu vrstu plesa ženama. Mnogo više uživam da radim sa ženama. Sa kim njima? Sa ovim devojkama u studiju? Ne, ne nadaj se čudaku, jer stvarno neće biti večeras plesa za tebe. Zaboravi. I znaš šta? Nekada tabu tema, danas svetski priznat sport. Pole dance predstavlja jedinstveni spoj gimnastike, baleta, koji zahteva fleksibilnost, koordinaciju, vitalnost i snagu, i kao takav klasifikovan je kao aerobni i anaerobni vid vežbanja, i zbog svoje sveobuhvatnosti, ali i specifičnosti, postaje popularan među aktivnom, mlađom i starijom populacijom koja želi da se oproba u nečemu nesvakidašnjem. Pole dancing se nekada smatrao specijalnim talentom žena koje su živele od zavođenja muškaraca. Čekaj, primenjivale su ga nekad, striptizete, uglavnom nekad u noćnim klubovima. Srećom, ta vremena su odavno iza nas, tako da pole dance se više ne vezuje za striptiz, već za zabavni način
rekreacije uz koji možete da ojačate celo telo. Dobro, realno, ovo mi sad zvuči mnogo bolje i deluje mi da si spreman da te bacim devojkama, da te one upoznaju bolje sa ovim zavodenim sportom. Znaš šta ću ja da uradim? Ja ću sada da se povučem odavde, sešću za šankić i gledat ću kako te komadaju svojim kandžicama. Ajde, ajde da mi iskomadaju. Dobro, ajde. Jedna od najuzbudljivijih stvari za jednu osobu, nebitno kog pola je kada upozna nekoga ko se bavi pole dance-om, muškarcima je mistično i uzbudljivo, a žene vuče da pronađu tu neku senzualnu snagu u sebi, da probaju da se zavrte oko šipke ili da nežno plešu na fotelji, oko fotelje. Da. Devojke, stvarno vam hvala što ste došle da objasnimo vam Đoletu ovde šta je zaista pole dance i hvala što ste došli ispred Pole Dance Fitness Studija Beograd, Jovana Ninić El Hello i Milica Đorić. Izvoli, Đole, preuzmi, a vi ga dobro obučite, moliću. Što se kaže, sateran sam u ćošak, nikada nisam bio na ovoj poziciji i veoma mi je drago što mogu s vama da popričam večeras na ovu temu i da napokon naučim nešto, jer se sa koleginicom oko toga mačujem već godinama. Kako pole dance može da poboljša sve opšte stanje i organizma i svesti i seksualnosti i spiritualnosti i svega što jednoj ženi treba? Pitanje, muško ili žensko? Pitanje je za oba pola. Već videli smo da ima već gomila muškaraca koji se polako uključuje u ovaj sport. Jeste. Pa definitivno što se tiče ženske populacije, pomaže u opšte fizičkom stanju. Znači, automatski je žena fit, mršavija, fleksibilnija i što vremenom i godinama mnogo znači. E sada, ta seksualnost, to malo više muškarci gledaju na tu seksualnost i doživljavaju pole dance kao seksualni sport ili nešto što, ali naravno i na žene to deluje, ali više senzualno. Trudimo se da žena probudi tu svoju neku senzualnost i da osvesti sebe kao ženu, kao neko lepo biće, nežno biće, krhko biće, jer u današnje vreme sve smo, samo nismo to. Da, bravo. Čekaj, reci mi, kome je sad pole dance namenjen? Ne mislim sad kao polovima, nego kojoj, recimo, ženi, kome se obraća? Koga biste vi želeli da vidite u svom studiju? Da li postoje neke kategorije ili... Što se tiče samih kategorija, one ne postoje. Važno je da svaka žena poželi da nešto novo nauči i svako može. Mene je lično inspirisalo gledanje YouTube snimaka raznih pole dancerki i bila sam vrlo začuđena kako nešto može na šipci da se izvede. I zapitala sam se mogu li to i ja. Nakon svog prvog časa ja sam izašla oduševljena i kako je koji čas odmicao i kako sam nove stvari učila, tako sam bila sve zadovoljnija sobom. I dodala bi još jednu stvar, pored te fleksibilnosti, ovo je svoj i rada na svom fizičkom telu, ovo je svojevrstan alat za rad na sebi. Zato što žene stiču jako veliko samopouzdanje i sigurnost u sebe. I mislim da je to, da bi ja bi to ispred svega što je Jovana navela stavila kao prvu stavku i zbog toga bi pozvala svaku ženu koja je ikada pomislila na pole dance, a sebe ubedila da to ne može da dođe i da proba, jer svako može. Da, imaju ljudi uglavnom utisak da je to teško i da sad ti moraš da budeš nešto ekstremno nagruvan. I eto, drago mi je da sad razbijamo te predrasude da bi i ja mogu da odjuskam i neko, mislim, s kojom sad nekom predispozicijom neko može da se pojavi. Tu vjerojatno postoje neki nivoji da dame mogu da napreduju ili da ostanu tamo gde je njima najkonfornije. Pa kod nas konkretno u studiju mi imamo metodologiju koju pratimo i kreće se znači to od nekog prvog osnovnog nivoa gde se vežbaju u suštini ti elementi, početni elementi. Radi se prvenstveno na fleksibilnošću samog tela i da žena bude sigurna u to što radi. Pa tek onda šipka kao šipka i te sve akrobacije dolaze kasnije i kako vreme prolazi, naravno i koliko ona sama vežba, koliko sama sebe da. Sama fizička spremnost jeste bitna, ali u tom slučaju tad se onda vezujemo samo na šipku i ako želimo samo da cepamo šipku i da se penjemo, bacamo i tako dalje. Ali nije poenta samo u tome, već je poenta da žena bude sigurna u šta ko da radi. Da li to bio najobičniji hod oko šipke ili neki neobični okret, inverzija ili tako dalje.
Evo sad možemo da posvedočimo da je pole dance fitness u poslednje vreme vrlo popularan. Ili to meni algoritam na Instagramu izbacuje nešto. Dobro, ali pole dance fitness studio je prvi započeo time da se bavi. I po čemu sad sve više nekih studija se otvara? Po čemu ste vi drugačije? Mi smo jedini pole dance fitness studio u Beogradu i u našoj državi koji promoviše S Faktor. A S Faktor je nastao... Šta je S Faktor? S Faktor je nastao kao pravac kada je za potrebe filma Striptiz pripremana uloga Demi Moore, gde su se uključili eksperti iz više različitih oblasti kako bi nju pripremili za tu ulogu, jer možemo, svi znamo kako je ona izgledala u tom filmu i koliko je ona zapravo bila senzualna, a ne ono što svi vezuju za to striptiz i puko skidanje. I tako je nastao naš pravac koji mi ovde pratimo, kao svojevrstan skup različitih metoda od pilatesa, jogije, meditacije, istezanja, tih plesnih pokreta. Tako da je to jedan skup jako dobrih alata. Ja se ponovo pozivam na te alate koje svaka žena sa sobom nosi u svoju svakodnevicu kad napusti naš prostor. A čime se vas dve susrećete kad sad s nekim prvi put pričaš, da li je muškarac ili žena, kao čime se baviš, neko će reći, ne znam, crossfit ili ono. Pa najstariji zanat prve. Da, pa najstariji zanat. Tako da se mi onda nemamo problema ako krene okupacija ili to, mi znamo najstariji. Pa u suštini prvo takva je reakcija. Pole dance, pole, da, onda to se odmah vezuje za striptiz i za tu neku vrstu. Gde u početku, evo ja lično kad sam krenula da treniram, jeste mi bilo malo onako kome ću da kažem, kako ću da kažem, kako ću to da upakujem. Pa sam nekako istezanje za žene, pa vrtela u krug. Sad jednostavno više uopšte se ne obraćam pažnju šta ljudi misle, prosto to je pole dance i to je nešto što mi volimo, radimo. Žene koje dođu u studiju uvek ostanu u studiju, nastave da treniraju sa nama, nastave da plešu, uživaju u tome i u suštini to je poenta. Mislim, ja u Zunu sam imao prilike da upoznam gomilu njenih drugarica koje sa njom su u studiju i stvarno to je jedna prelepa komuna i koja jednom tu uđe, bukvalno ne izlazi više napolje. A šta je najbitnije da se kod žene probudi? Mislim, muškarci retko ulaze, to moramo da kažem. Ja sam skapirao da je zabranjeno. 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 A što je zabranjeno, muškarci? Zameniš sijalicu. Da, ja sam radio tamo sifon, ono kotlić i te stvari. A što je muškarcima zabranjeno? Da li svaki muškarac poremeti vašu energiju ili mi gledamo to na definitivno još uvijek pogrešan način? Pa, definitivno oni unesu drugačiju energiju. Znači, žene tu dođu prvenstveno da se opuste, da budu svoje, da ne razmišljaju o tome da li imaju koji više kilograma ili da li su obučene ovako ili onako. Znači, prvenstveno one dođu da se opuste, da plešu, da treniraju i da tih dva i po sata provedu što kvalitetnije moguće. Naravno, žena sa ženom drugačije deli energiju nego kad je muškarac tu prisutan. Već kad muškarci dođu, onda tu malo bude i stida, ne mogu žene da budu potpuno svoje. Onda definitivno svaka muška osoba će da zagleda, da pogleda, da pregleda, da dobaci. I onda prosto zato muškarcima nije dozvoljeno, jer to je nekako opet naše mesto. Da. A šta je to vama donelo u sad nekom svakodnevnom životu? To kada imaš u podsvesti da se baviš pole dance-om, šta to tebi kao ženi donosi na ulici? Meni prvenstveno jako veliko samopouzdanje, fleksibilnost, dobru fizičku spremnost i formu. Evo sad sam upravo pre nekoliko dana upoznala jednog stranca kome kada sam pružila ruku se prilično iznenadio kako imam jak stisak. Ja sam se nasmela i rekla sam moram da vam šapnem zašto je to tako. I rekla sam mu da je to zbog pole dance-a, odnosno aktiviranje ovih ovde mišića. I onda se on samo nasmejao i onako sa nekim blagim osmehom otišao. Nije očekivao sigurno to da mu kažem. Jako puno prijatelja, prijateljica sam stekla vežbajući i nekako smo tu da sve se međusobno podržimo i kada su u pitanju neke lepe stvari i kada su manje lepše i kada nekom treba neka pomoć, tu smo sve za jednu i jedna za sve, tako da dosta toga. Šta biste vas dve za kraj poručili svim damama, ženama ili muškarcima koji gledaju ovu emisiju i koji se možda razmišljaju ili lome da krenu na pole dance? Šta je ono što biste mi poručile da može da prelomi, da se definitivno
Mislim, vi ono što je super, imate uvek one intro časove što je sjajno za sve žene koje mogu da... Intro časove koje mogu da dođu da probaju i pogledaju. To je uvek, naravno, slobodno, bez ikakve naknade. Pa definitivno svakoj ženi da dođe da proba, da se opusti, da prosto se prepusti sebi, da se prepusti tom načinu opuštanja tela, plesu definitivno, da otpusti senzualnost, jer svaka žena na jedan ili drugi način posjeduje to i prosto da probaju, neće ništa da izgube. A muškarcima, pa i oni mogu da probaju. Da. E sada, nažalost, neko od nas u studiju, ali možemo da napravimo program i za mušku populaciju. Eto, vidiš, to je ideja. Mislim, ne guram se u tom smeru, nego me zanima, pričamo o nekoj ravnopravnosti. Eto, razmislit ćemo. Vidjet ćemo sa Unom da li možemo da... Dobro, Đole može, ajde. Znam da voli da vrcka. E, hvala vam mnogo. Ako imate bilo šta što biste vi želele da poručite, vi najbolje znate senzibilitet žena i to šta njima treba. Evo sad imate i priliku da kažete, da im poručite nešto, neko ko sad sa velikom pažnjom gleda u sve što vi izgovarate. Šta je ono što biste mi poručili? Ja imam samo da dodam da je moj predlog da se zaprati naša Instagram stranica Pole Dance Fitness Beograd i da sve žene koje su ikada pomislile da bi... Neka virnu tamo, ako sada nisu spremne, neka prate, neka pogledaju naše videe, naše fotografije i sigurno će dobiti inspiraciju, ohrabriti sebe da dođu. I još jednom bih dodala da to svaka od nas ima u sebi i da svako to može. Da. I koliko bi ti trebalo da me naučiš da uradim vadičep? Manje od 10 minuta. Manje od 10 minuta možemo da napravimo jedan prilog kod nas u studiju, da merimo vreme. Za 10 minuta mogu bi da uradiš vadičep. Uskoro ja koji radim vadičep, za 10 minuta merit ćemo vreme kao ono picu kad poručiš pa mora stigne za pola sata, tako da ti imaš 10 minuta. Sve smo dogovorili. Hvala vam puno. Moram da kažem, Uno, ovo je bilo mnogo mirnije nego što sam ja očekivao. Stvarno sam nepocepan i vrlo sam dobro izašao iz ovog. Vidjet ćeš kad dođeš na vadičep. Da. Ne napadne. Hvala vam puno, devojke. Mnogo smo naučili. Veliki pozdrav. Ćao. Ćao. Dobar dan, gospođo. Kako mogu da vam pomognem? Zanima me, je li vam ovo sveže? Sveže. Svinjetina sveže. Svinjetina. Jagnjetina. Imamo, pored svinjetina, imamo jagnjetinu i ćevape i kobasice i pileće belo i batak i krilca i rozbratna i ramstek i juneći svinski but i kare i rebra i file i plečka i grudi bez kostiju. To sve nešto životinjsko, životinjo. Meni treba nešto sveže, ne meso, nego sveže smreže. Izvinite, pa ja sam pogrešila te Pa šta ćemo sad? Jel znate onog, gde je ona tezga, onog sirovog, osvežavajućeg, digitalnog Milutina? Da. Samo pogledajte ka Šankiću. Nadamo se da već nije rasprodao sve sveže online što ima Milutina. Nisam, ima kočiča Milutina na Ivanjičkoj tezgi. Čiča Jastreb. Ima i ovaj, i predsednik ima na CNN-u, ima i ove zvezde što su bile na crvenom tepihu ovom ovde u Beogradu. Ima svega. Daj sveže. Ima Đole kako radi Vadić. Da. To mi je iz budućnosti, izvinite, više sam spomešao to. Šta je najsvežije na tvojoj tezgici? Najsvežije na mojoj tezgici jeste, verovo ili ne, jedina stvar koju ja ne znam da koristim na društvenim mrežama i generalno je Photoshop. Nikad nisam mogao da ovladam tim programom i prosto nije to sveže s mreže, ali je ova druga stvar koja se dešava sa Photoshopom sveža, a reč je o tome da AI, odnosno veštačka inteligencija, preuzima i ovaj program, a tako što će i Photoshop, tako što ćete mnogo lakše moći da ga koristite. Možete da odaberete fotografiju koju želite da sredite, odaberete samo deo nje koji želite i date programu zadatak šta želite da uradite sa fotografijom, da li želite da produžite stvarnost oko sebe, da dodate da ste na nekom jezeru, moru, da obučete sebe drugačije ili da se prosto što bolje predstavite koristeći ovaj alat. Reč je o beta verziji softvera koju možete da preuzmete i isprobate, recimo, da sebi ofarbate kosu u neku drugu boju ili da se možda čak i da vidite kako biste izgledali da ste druge boje kože. Promenite pol. Pa dobro, sad da li baš toliko daleko može da ide, ne znam. Ali uvek ćete imati nekoliko opcija koje možete da iskoristite i da onda odaberete onu koja vam najviše odgovara i da prosto pokušate da napravite jednu zanimljivu fotografiju i verujem da su, ovo može da bude i dobro i loše. Možete da, recimo, i obrišete pozadinu, skinete sebi višak kilograma. Pazi, može i ovo oblačenje, Una, vidio? Da. Ovo je za tebe super. Misliš za tebe? Kad ne umeš.
Ukoliko neka ne znate kako da se što bolje obučete, možete da iskoristite i ove alatke pa da vidite šta bi vam to lepo stajalo. Sve besplatno, sve nikad lakše, sve može i onda će da bude takav obrt jedan. Samo ću da vam kažem. Evo, sedao sam sa drugaricom sinoć, koja je na visokoj poziciji u jednoj firmi i bila je u fazonu da neki ljudi u firmi nisu ni svesni da će uskoro vrlo brzo da izgubi posao zbog veštačke inteligencije. Ja mislim da smo mi otvrdili da smo mi bezbrižni, tako da ovakav spoj ne može da kreira nikakve veštačke inteligencije. Do oktobra smo safe. Do februara. Ali mnogobrojne kreativice širom sveta je zamenila veštačka inteligencija. Sada evo i naslovne strane magazina mogu napraviti pomoću veštačke inteligencije. Nije Playboy. Prvi put se desilo Harper Bazaar ima naslovnu stranu koju je generisa uprava veštačka inteligencija. Naslovna strana i editorijal sa manekenkom Majom Mihajlović u glavnoj ulozi nose tu neku jedinstvenu mogućnost da vidite i poruku da u današnjem svetu nemoguće postalo moguće. Ovo možete i vidjeti kako izgleda ta veštački generisana naslovna strana jednog poznatog magazina. Da, ali ja nekako uvek vidim da to nije pravo. Ne znam da li je to moje oko i moj istančani vid, da. Ne znam da li vi vidite isto. Pa, u suštini može da se primeti. Bilo da je pričali s onim prstima, meni je to i dalje najfascinantnije. Pusti prste, to su rešili. Nije su rešili, dešava se i dalje isto. To je čak i ovo Photoshop. To je oko Đokolovo. Oko Đokolovo. Da. Ali ono što sigurno veštačka inteligencija još uvek ne može, to je da pronađe nešto na dnu mora. Svi se sećamo genijalnog filma Titanic koji smo skoro mogli da gledamo u remasterovanoj verziji u 3D-u čak, gde cela radnja filma je oko gospođe koja pronalazi izgubljenu ogrlicu na... Pa ne znam, Đole, kako se zove, nisam već... Rose, kako ne znaš zove. A Rose se zove, dobro, da. Da, da, nisam mislio oko stvar. Izvini, ajde, okej. Dobro, Rose, da, mislim... Zabrilirao je Đole večeras, ne znaš šta mu. Svaka čas, Đole. Ne, ima pitanje za Unove. Znaš Una pre koliko godina je potonuo Titanic? Ne. Ne znaš, ti je znaš, dečko. Šta znam li? Pre koliko godina je potonuo Titanic? 1912. je valjda potonuo. Bravo, 111 godina. Ali ne znam da računam. Da, da. Nisi trebao kažeš, ja bi ti rekao koliko imalo. 111 godina, da, da. Izvini, vratimo se na ogrlicu. Ček, a da li ti znaš šta je Megalodon? Kako ne znam, to je onaj film sa Jasonom Stathamom, sa onom velikom ajkulom. Velika ajkula. Ima Jason Statham. Džinovska praistorijska ajkula. E sad, kad spojimo društvene mreže, džinovsku praistorijsku ajkulu i Titanic, dobijemo jednu realnu priču, a to da je na dnu mora pronađena ogrlica koja je poput te Rozine, a reč je o ogrlici koja je napravljena od zuba megalodona, dakle zuba džinovske praistorijske ajkule i malog udjela zlata, a pronašli su pripadnici iz organizacije Magellan, a ona, inače ova organizacija se bavi podvodnim istragama i mapiranjem morskog dna. Tako da, mislim da sad već možda i realno da prava Rose oživi i da napravio neku novu verziju filma sa ovom ogrlicom megalodona koja je pronađena. Mislim, bukvalno je kao priča iz filma, zapravo. Ajkulinih zuba sa zlatom. I to je postojalo još tada u vreme Titanika, tako da našli su i napravili ogrlicu. Mislim da je vreme da ideš u clubbing, a? Nije. Meni se svidelo. Nije još. Ne, meni se svidelo, nego mi baš onako... Čudno. Kasno je za ove sad informacije. Da, ne verujem. Da je nešto veselije, nešto lakše za svariti. Seksi grad. To mi da! To je za Đole, to je ništa za mene. Ne samo društvene mreže, nego i mediji bruje o povratku jedne žene. Samantha Jones, odnosno glumica Kim Cattrall, se vraća u ulozi Samanthe Jones u seriju Sex i grad, odnosno seriju And Just Like That, čiji nastavak nas očekuje uskoro na platformama. Dakle, reč je o nastavku serije Sex i grad koji se zove And Just Like That. Druga sezona nam stiže 21. juna, ako se ja ne varam, na HBO Max platformu. I u poslednjoj epizodi, kako mediji pišu, ekskluzivno, da ćete moći da vidite i Samantu. Pozadina na cele priče da je ona glumica koja tumači tu ulogu je rekla da je ona završila prosto sa tom serijom i da smatra da je ta priča gotova i nije želela da bude u nastavku i mislim da nisu se ni odnosi tu međuljudski dobro završili između stare Jessica Parker koja tumači glavnu ulogu, ali i kreatora serije. A možda i zbog toga. Da, ostala bez para. To je ja, tako me ne mogu. To su samo neke spekulacije. Ako budem baš tražena.
Ono što je za sada, znamo da je tačno, jeste da, ćemo vidjeti lik Samante u posljednjoj epizodi ove sezone Just Like That koja će biti tokom ovog leta. A ono što je najzabavnije od svega jeste da se ona zapravo nije ni srela, kako pišu mediji, sa Sarom Jessicom Parker. Već samo da je ne vidim. Može sve, da. Samo da se ne sretnemo. Da. Tako da, eto, možemo mi veštačkom inteligencijom da probamo da skloni mene odavde, da me pošalje direktno na neku žurku i da deluje kao da ja radim odavde i da odem i da gledam i Seks i grad i sve, tako da eto. Možda samo bi da partija mali. A zato si najbolji što ti ništa ne promiče. Ne usuje žuri. A nije čak ni petak, nego je četvrtak, mali petak. Pa sad je najbolje, četvrtkom je najveće. Ne može svako četvrtkom da izlazi vikend na moje minute. Pa, nego četvrtkom. A hvala Bogu ima mesta po Beogradu gde i večeras. I večeras, da. A gde ću ja to otići, to vam neću otkriti, ali ću ostati tu do kraja da čujemo i preporuke koje će nam dati, pa ko to će otkriti u najđoljoj nastavku. Una, ne mogu da se prepirem s tobom više, brate. Ako ja kažem da je Ben Affleck najbolji Batman ikada, onda je to tako. Samo reci, jeste. Možda je stvarno do mene. Ja stvarno nešto negotivim tog glumca. Stvarno, Ben Affleck, i kad glumi Ben Afflecka, baš ga loše glumi i ne radi to dobro. Mada nisam stvarno skoro gledala. Možda se popravio? Popravio se, znaš koliko. Evo ga, naš brat Benny u novom, napetom, akcionom trileru reditelja Roberta Rodrigueza, koji je film opisao, pazi ovo, kao Hitchcockov triler na steroidima sa Ben Affleckom u glavnoj ulozi. Daj mi to, bit će napeto, steroidi, Hitchcock, daj mi još. Trailer. Film je na repertoaru od sutra, a mi gledamo trailer. What do you see? Your daughter? The park? Wasn't paying attention. Just for a second. Work? I think I'm ready for duty. Do you feel ready? I think it's the only thing keeping me sane. What's the call? I'm calling to report a bank robbery. Is this crime currently in progress? Today. See that guy on the bench? Do you have a lighter? That guy's up to something. It's very hot today. It's like a furnace. It's like a furnace. There's a safe deposit box. Is that the target? Box 23. I'm the wrong man. Where is she? I know you called the tip in on the bank heist. Who the hell are you? What makes total strangers pull off an elaborate bank heist? Are you familiar with the concept of hypnotics? Hypnotics? Hypnotics have the ability to influence the brain, sound, voice. Need a light? Locking eyes. Hypnotics use them to make you see a version of the world that doesn't exist. Nick? It's not him anymore. Nick, stop! I have to know everything. Why me? Why my daughter? You don't know who you're dealing with. Isn't real. Get back! Hypnotics make everything that you see and do feel perfectly normal. Đole, kad bi nas neko pitao da nešto preporučimo, šta bi ti rekao? Mene pitaš? Da pa tebe ja rekao, koga pitam. Čitaš, idiota. Šta treba da... Izvini. Ne, tebe pitam i stvarno da ti možeš da preporučiš nešto drugo osim Ninja Kornjača. Šta bi preporučio? Vrlo jedna duboka moja knjiga, Kaluđer koji je prodao svoj Ferrari. U tvom slučaju verovatno bi ga opet otkupio. Verovatno bi to bilo tako. Dobro, dobro je da nisi predložio Doživlje mačka Toše. Evo mene da neko pita, na primjer, da preporučim nešto. Ja bih sigurno preporučila izložbu slikarke čije preporuke sada gledamo. Poslušajte šta je za nas izdvojila slikarka Hana Dujmović. C
Ćao svima, ja sam Hana i evo sada ću vam kažem moje preporuke za film i za knjigu koje su zaista promijenile moj život. Što se tiče knjiga, mogu da preporučim knjigu Mistični kabare od Aleksandra Hodorovskog i mogu da preporučim knjigu od Eckharta Tollea Moć sadašnjeg trenutka, zaista nešto što bi svaki čovjek u današnjici trebao da pročita. Što se tiče filmova, preporučujem film Love iz 2015. godine i mog omiljenog režisera Gaspara Noe. Večerašnju emisiju zatvorit ćemo tekstom čuvene poezije Odlazim, odlazim, sa planete putujem, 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 mjesecu se radujem, nikada se neću vratiti. Jel ti to stvarno recituješ pesmu Plavog orkestra? Tvoj omiljeni bend kojim otvaraš svoje DJ setove na kućnim žurkama i zatvaraš emisiju. Samo sam teo da budem emotivan po pitanju toga što se rastajemo ti, ja, gledaoci, kamermani, ovi divni ljudi u režiji. Kamerman spava, režija je već obukla jakne da krene i ja sam već u niskom startu, tako da u stvari svi čekamo da ti kažeš laku noć pa da možemo da zapalimo. Niko ne voli ovu emisiju kao ja, evo ako treba da ostanem još, evo ja mogu. Ja bih zamolila režiju, režija, gasite svetlo, a ako Đole hoće da ostane, neka se sklupča ovde u fotelji. Ćao! Ćao!